je bio Ivica. Dojte li to je bio. Mislio sam da će biti ovaj prljavija borba, ali nije baš išla. Dobar sad, prošlo. Baš je išlo ono. Leđero. Da. Ajde, stavi samo na ovo mjesto. I ja mi maramicu gledam. Thank you. Dobro sam se odmenio. Da, dva paketa, da. Baš ga tražim sad pogledam, mi se kraj sakrio.
se isto zajebava s koja sam ona. Ko i ja. Što? Pa ja treći dan skola, že već dvije godine. Nemoj zvezu. To je sudit početi. Čekaj, bi imala za internacionalka sad već? Ne. Ne bi imala. Da sam polagala na odbranju, bila bi prva klasa, drugu ili treću. U biti vi ženoj sa trećim danom možete da reći. Maro neće mi dati poštenje. A? Maro neće mi dati poštenje. Traje ova minuta, majke ti mila. Mi to ovdjela kuriš, valjda smo tempirali na 30 sekundi. Da, da, da. Krenem i dignem pogled još 30 sekundi. Baš to. Jesam, jesam. Si se provozao malo, a? Isuse. Znači, da mi vjeruješ, krenem u jednom, idem mamu staviti neku rođenu, ona ručak rođena, i to vozim se, znači, od King Crossa, do tu svaki semafor crveno, svaki... Treba si ići na obilaznicu, Boku Mazu. Okay, ali odi na obilaznicu, onda si kod Jankomira si izađeš da. I gore si ti za čas. E, i dođem... A kad je onaj kao autocesto na dve trake, da, da, 180. Ide još, ali nisam ti, ajde. Baš da mi bi kasno što da. A dobro, mislim da i kolje čapni nema. Ma da, da, da. I tako. Fino, fino je. Treba se suviti. Kaj? A ispuća mi. S čega bo? A držaj. Aha. Da moramo ići polagat, a? Daj fakat više, Bog te mazao, riješi to. Kaže mi, odi. Znači, mene bio zadnji put. Mjesec dana ćemo prije.